gore. Stari, headshot. Pa više nije. Headshotirao sam ga kod da je moja mama došla. Skoro dvije. Nema njize. Odi mi ih, nema. To moja mama s Portugala došla. Evo mi znamo. Davno sam ga. Čekaj, ne pucat, ne pucat. E, ne pucat, ali. Skino sam jedna ga. Skino sam mu shield. Pucaj ga, pucaj ga tu. Da vi nis vaj. A jebote, kak vidiš sam. Zaka tome su te pomorite, jebote. A jebote. Down, down, down. Evo frajera. Znači, označi, moraš značiti, nemoj pucat. Ne mogu. Tu je iza ovog zida. This way, move in. Više nije. E to, to, znači, ne. E, ko je vam ono upao? Tu. Miha, ali ti, čekaj, čekaj, tu, čekaj, čekaj. Sješ. Got a ride over here. Ve, tu su, tu su, tu su, pazi. Der war direkt hinter mir, der... Idem, ja dimo dizu. Ušite vi njega. Iza tebe, iza tebe, desno. Na krovu su. Na krovu su. Evo ti. Na krovu su, sad ne znate. Fuck! Ne! Ma kakvi te mi dva timi su vam budički. On je mene zrako stres. On je mene zrako stres. Da ja kar... On je mene zrako stres. Ja budu ti imaš to ok. Datno sam ga. Location mark. Tu je da. Tu je kvad. Kva su te? Nije drugi dječi. Gotov.